Gospodine Aleksandre, što ste biti ljubazni da vam objasnite šta je to aktivizam, a šta je to ono što se zove politika? Pa vidite, to su dva odvojena fenomena u društveno-političkom radu. Zato se zove društveno-politički rad. To je spojeno zato što vam je danas sve isprepletano s politikom i političkim odlukama. Ali aktivizam je u stvari društveni rad, a diplomatija i ovo su politički radovi. Međutim, spojen je taj fenomen još iz vremena socijalizma, društveno-politički rad, jer je ne raskidaju zato što se na politički način dolazi do odluka u pravosudnom sistemu koji upodobljava rad aktivista. Eto, to vam je prosta definicija u državnom sistemu kako je aktivizam u stvari potčinjen politici. Ne bi to trebalo da bude tako, ali teško je tu dovesti do nekakve izmene. Neće u budućnosti to moći neko, ni ja, pa ni neko ko bude posle mene se bavio društveno-političkim radom, da to tako odvoji. Vidite, u poslednje vreme, naročito kod zemalja u tranziciji, aktivisti su nekako postali ekspoziture nosilaca krupnog kapitala. Sećate se kad je ovde bila borba oko Rio Tinta ili nekih drugih kompanija, uvek su aktivisti bili sa one druge strane, znači rade za nečiji interes. Ispostavilo se da jedna ozbiljna grupa ljudi koja se borila protiv Rio Tinta, sa kojim smo i mi iz pokreta Srpske sabornosti šetali i protestovali, u stvari plaćena iz fondacije Rockefeller. Nemojte mi reći da Rockefeller to radi iz ljubavi. Ne radi on iz ljubavi, nego ima tu neki interes. Međutim, ja sam tada rekao, baš je intervju bio Srbi Nimfa ispred vlade Srbije, ja sam rekao, kogod se bori za ekološki sistem Republike Srbije, bit ćemo za njega bez obzira koga finansira. I to vam je šahmat. Onda više me nisu intervjuisali, jer oni ne mogu organski da podnesu da njih neko iskoristi. Čak ni za tako malu stvar kao što sam ih ja iskoristio, da su finansirali nešto što je pokret Srpske sabornosti podržao. Eto, u tome vam se sastoji ta jedna usmerenost aktivizma ka onome što nekome odgovara. I vi sad trebate kroz društveno-politički rad jednog pokreta, kao što je pokret Srpske sabornosti, da osmislite rad kako ćete čak i takve ljude da iskoristite za opšte dobro. To je jako teško, jer opšte dobro se danas smatra za dijagnozu. Znate, ovo što ja radim smatra se kao nekakva vrsta poremećaja zdravog rasuđivanja. Šta te radiš ti za opšte dobro, ti normalno treba da napljačkaš što više para, da odneseš tu u zapadne banke, da se dogovoriš sa njihovom službom, da živiš tamo kao čovek u vili s bazenom. Šta ima ti da radiš za opšte dobro, ovaj narod je onako propao. To vam je ukratko definicija koju ovde priča ta zapadna obaveštajna zajednica većini naših političara i nažalost većina političara i pristaje na to. To je njihov apsolutno cilj. Ja sam govorio nekoliko puta da se pogledam statistika školovanja dece u inostranstvu. Pa samo u Nemanjenoj, gde su državni službenici koji ne bi smeli to da rade, sigurno ima velika većina onih kojima se deca školuju u inostranstvu i koji posle odlaska u penziji nemaju namere da žive ovde uopšte. Oni će da odu kod te dece tamo kojim se školuju. Znači, on nikako ne bi smeo da bude neko ko se pita u državnom sistemu Republike Srbije. Može na osnovu stručnosti da bude zaposlenik, ali nikako neko ko odlučuje. A nama sve ti ljudi odlučuju ovde, jer oni su kroz postavljen sistem tog školovanja dece u inostranstvu jednostavno pod kontrolom zapadne obaveštajne zajednice. Oni znaju da ne smeju ovde da rade ništa bez zapadne obaveštajne zajednice, jer će reperkusija biti na njegovom detetu koje se školuje u nekoj američkom koleđu. Dakle, svi su osetljivi na svoju decu, ali kad naprave takav korak, onda su pod njihovom kontrolom, a ne pod kontrolom države Srbije. To je još jedna od metoda specijalnog rata protiv srpskog naroda i srpske države u ovom slučaju koji ovde uspeva 30 godina, verovali ili ne. Uopšte to nije manje od 30 godina. Znači, 90. godina je počelo sa tom školovanjem dece u zapadnim zemljama koje nije do danas prestalo i to je strogo pod kontrolom zapadne obaveštajne zajednice.